Tanja, do sad je Rada kasnila na snimanje, a ti si preuzela njen primat. Nemoj, molim te. Evo, baš se sad žalim kako nemam ženu u kući, kako mi stvarno treba ženu, žensku u kući da mi pomogne oko nameštanja, ne znam, rajfešluza, kopčanja, ne znam. A šta rade ti tvoji muškarci? Strašno, znači nema ko da mi pomogne, evo, majke, da me zakopče, da me a duša? Obuje. I tako dalje. Pa niko, evo, tri muškarca u kući, tako da... Dobro, ali bez obzira što nemaš tu žensku pomoć, kad god se pojaviš, onako zračiš. I nikad nisi išla na tu kartu seksepila da to bude previše provokativno, nego je to uvek bilo smerom. Zašto se nikad nisi onako skinula baš? Pa nisam se nikad onako skinula baš, zato što jednostavno ne vidim sebe kao neku takvu ženu. Kako da se izrazim. Opet, ovo sam ja. Ja mislim da garderoba i oblačenje mnogo govori o osobi. Ne može ova glava da ide na ne znam kakvo telo, ide na ovo. I mislim da je ovo sasvim korektno s moje strane i pokazuje možda neki moj senzibilitet i to kakva sam ja osoba, moj karakter, nežna, eto, to sam ja. Jel se sad spremaš za ove koncerte ovde? Nekako si malo zapostavila Srbiju. Ma, zapostavila sam... čitav svoj, da kažem, medijski život. Eto, baš mu medijima ima malo i nekako, uvek je to nešto kratko, ali jednostavno mora čovjek da se potrudi da bi, u mom slučaju, moram da se potrudim da malo više se pojavljujem. Jednostavno ne može sve, porodica, kuća i posao i biti pevačica, mnogo je teško biti. Jedino da se odreknem svoje porodice, a to je nemoguće. E, onda bi stvarno bila ono, bila bi tamo gde zaslužujem da budem, sigurno. Dobro, šta, evo sad primećujem da sasvim trezveno razgovaraš, nema ni jednog lapsusa. Jeste, hvalim te Bože. Nekako svi očekuju da napraviš lapsus kad god pričaš s nekim novinarom. Naravno, ali to je više, najviše zbog umora. To sam primetila kod sebe da imam manje gvožđe, ako niste znali. Gvožđe mi je bilo 3. Mislim, to su baš neke intimne stvari u meni. Zdravlje mi je baš ono... Ja sam, inače sam... nemam dovoljno gvožđa u krvi. Malo krvna i onda to prouzrokuje u stvari nižu koncentraciju i nižu pažnju i ne mogu i zbog toga, ali trudim se jednostavno da sebe ispravim i evo sad sam mnogo žedna i moram da popijem malo vode. A i kasniš, Rado? Da, ne bih voljela da kasnim. Da budeš kao Rada? Ne, u tom smislu, već jednostavno nije lepo kasniti. A sada, ovo sad, ne znam, ti si me obavestio da si obavestio... Da čekaju. Da čekaju, da neće biti problema oko ovog intervjua, jako sam žedna, umirem. Samo ti idi. Puno vas ljubim i eto, trudim se da budem svaki put bolje i bolje, bez lapsusa. Ćao.